Dobrodošli! U ovom videu ćete vidjeti kako postavljamo OSB ploče na našu kolibu. Jednu po jednu. Zaboravio sam tačno koje su dimenzije. Ako se ne varam, one su 2 metra sa 1,25. Ubij me ako znam. Vidite sad ovo guram prvo vamo skroz na kraj. Krećemo sa te neke najduže strane. Možda sam pogrešio, možda nisam, ne znam, ali tako mi izgledalo najlakše. Naravno, sve ide u šrafove. Mora se dobro prečvrstiti da nema nigde da prolazi vazduh ili bilo šta. Šraf po šraf, 1000 šrafova, više ne znam ni ja koliko smo ih postavili. Malo je, nešto nisam baš bio ovde sretan što sam toliko visoko od zemlje. Mogu vam reći da koliko god su ove merdevine dobre, meni ja nešto ne verujem. Diži, spušte, diži. Sreća pa mogu da ih nagnem na jednu stranu više, pa da bude malo stabilnije. Ali opet, bojim se visine, nisam uopšte kako treba kad sam negde visoko. Sad postavljamo i ovu drugu. Odmah ćemo i do nje i odmah zašrafljujemo i idemo dalje. Ovaj pas samo gura glavu, hoće da je izgubi. Supruga drži sa unutrašnje strane, a ja sa spoljne zavrćem. Ona mi daje navigaciju gde su mi gredice, pošto ne vidim. Kad dođem na sledeći, vidjet ćete pozadi, uopšte se ne vide kad stojim gde su gredice. Onda mi ona, ako promašim, viče levo 2 cm, desno 2 cm i tako. Ali uspeli smo. Idemo jednu po jednu. Stavili smo OSB odmah jednu uz druge. Kako su bile napolju jedno vreme, malo su se iskrivile, pa sam morao da ih nabijam. Ali želeli smo da nema uopšte između njih nikakvog prostora. Dok ovo gledate, želeo bih da iskoristim moment da vam se zahvalim za vašu pažnju i za sve komentare. Volio bih da znamo odakle gledate, iz kog grada, države, nije ni bitno. I ako možete, podelite ovo s nekim. Like, share, subscribe, pratite nas, mnogo nam znači. Ne košta ništa, a nama baš mnogo znači. Ovdje vidite postavljeno ispod ove dodatne držače za grede. Postavio sam sa sve 4 strane, ali mi je riknula baterija na telefonu, tako da nisam uspio snimiti. Ali da se mi vratimo na ono zašto smo ovde danas, ove OSB ploče ili table, kako god hoćete zovete. Teške su, kabaste, velike, moraš sam, ne može supruga sa mnom da se penje na merdevine gore, ali ona može držati iznutra. Dole sam zavrnuo šrafove i onda sam spustio OSB na tablu i guram ih preko šrafova, tako da ne moram da je nosim, ne moram da je držim. Dok dođemo do sledećeg, do neke distance ovde, onda će ona da preuzme da je drži rukama. A ja polako guram dok ne dođem na kraj, ove prve smo postavili. I onda, naravno, šraf ciger i šrafi, udri. Sad ćete da vidite i taj deo. Preterao sam, kao što vidite, pa sam morao da vratim. Pa sad moram da dignem sa šrafom, eto je. Sad treba zavrnuti. Kad zavrnem, onda trebamo odvrnuti te šrafove. Ali nije problem. Veći bi bio problem da sam morao nekako da držim. Skelu nemam, ovo je sve pravljeno s ovim merdovinama. Vidite kako nabijam, kako je malo OSB tabla se iskrivila, samo želim da je nabijam u zonu i onda da je zavrnem šrafom, da privučem. Šta da vam kažem, šraf po šraf. Vidite kako je ovde malo se odvojila, sad ćemo nju da približimo. Ne da ti bol da negde rupica ima. Moja Dana to mora hermetički sve da zatvori. A nisam ni ja bolji, da vam iskreno kažem. I ja volim kad je sve uređeno kako treba. E sad vidite, ovaj deo mali ovde postavljam na ćošak. Iznutra možemo, nije problem. Ona će pridržati s jedne strane, ja sa druge, privući ćemo je, popeću se gore i onda ću početi da šrafim. Sad sedim otprilike na otprilike 7 metara visine. Pokušavam da ne gledam dole, zato što se stvarno bojim. I dobro se držim za ovu gredu, verujte mi.
Opedalo mi je milion šrafova dok ovo nisam završio, ali nema šanse da ću ja da držim šraf u jednoj ruci, bušilicu u drugoj, a da se ne držim za gredu. Vidite, već je mrak počeo da pada. Uhvatit će nas mrak, nećemo ovaj dan završiti, ali sutra dan hoćemo, pošto ćemo dobar deo da završimo. Ovo je jedan od najvećih delova, najtežih u stvari, jer sve ostalo možemo iznutra, sa prednje strane i sa one gde će vrata biti. Ovo ovde pozadi, vidite, radimo već sledeći dan, ali ovo je ovde na zemlji, ovde ne moram merdevine, ne moram ništa. Ovde donesem tablu, postavim, zavrnem, idemo dalje. Isto tako i drugu i one koji idu jedno na drugu. I lakše, može mi i dana pomoći i držati i lakše mnogo kad je dvoje. Vidite koliko je meni sad mnogo lakše kada je nju samo imam ovde maltene na zemlji. Ona je u stvari pridrži, a ja samo šrafim. I ne treba puno da se drži, 2-3 šrafa se zavrnem da ne ide nigde. Pošto je tabla malo duža bila, morao sam ovo da ukrojim. Da ne bi imao problema kasnije, jer ću i tu sa te strane staviti OSB ploču. A ja mislim da mi možda 1 centimetar pobegla, ali nešto tako, više se ne sjećam. Sad ću staviti ovu na vrh one. Idemo. Ona će da pridrži iznutra, ja ću da gurnem s polja, par šrafova i nastavljamo sa radom. Recite mi da li biste vi ovako radili? Mi smo najverovatnije 1000 puta o ovome pričali. Hoćemo li ove table ili nećemo ove table. Neko preporučuje drvo, neko preporučuje ovo. Mi smo na kraju rešili ove table. Da vam iskreno kažemo, ovako u Americi isto prave ove kuće. Stavljaju ove OSB ploče. I onda oni samo onu njihovu plastičnu kao fasadu stavljaju i to je to. Mada mi ćemo još nešto da dodamo ispod te plastične, da kažemo, fasade. Mi ćemo imati drvo. Vidite koliko je lakše s ove strane, ona mi drži, ja stojim na zemlji. Dragi Bože, koliko je ovo mnogo lakše bilo. Samo kad pomislim da one merdevine, neka me jeza uhvati. Evo, pokazujem mi da još koji šraf da stavim. Nema problema, ima šrafova koliko hoćeš. Radi se, to je najbitnije. Završava se, to je isto jako bitno. Ali, da završimo ovaj deo pa idemo dalje. Sad postavljamo na ovaj ovde deo kuće. Onaj dulic smo već postavili, pošto je jako malo bilo, ispod onog prozora, samo iznad onih vrata po 2 mala parčeta, stvarno ništa. Postoje toplo napolje, pošto smo krenuli baš rano da radimo ovaj dan, želeli smo da završimo ove ploče, ove table danas. I evo, završavamo, ako Bog da, vidjet ćete do kraja ovog snimka. Postavljamo sad na sve ove stranice, pošto želimo da sve bude u tablama. Ne želimo da greda bude izložena nigde. Stavljamo jednu na drugu, sečemo, ukrajamo, idemo dalje, svaki moment se nešto događa. Jako mi znači što mi ona pridrži ovde, što mi je stvarno velika pomoć. Kad sam čovek radi, baš je nezgodno i ne možeš ni držati. Sad ćemo i ovaj ovde mali deo. Kad završimo ovaj mali deo, onda idemo on ispod prozora. Evo ga. Ništa. Ko da nikad nije bilo drvo tu. Malte ne se ne vidi. Sad vidite, postavljamo ispod prozora i ono gore ćemo iznad vrata i iznad prozora isto da zatvorimo. Sreća pa ima šrafova. Inače da ovo čovjek treba da kuca, otkinulo bi mi se ruka. Vidjet ćete. Evo, još jedan ovaj mali deo. Još malo pa smo gotovi. Nevjerovatno kad isečeš na jednu stranu, želiš da je okreneš na tu stranu koja će da bude unutra ili napolju. Želim da vam se zahvalim što ste bili s nama i u ovom videu. Nadamo se da vam se sviđa. Još jedan put, zapratite nas, podelite i recite nam odakle gledate. Dajte nam neki komentar, sviđa li vam se. Sljedećeg puta, doviđenja.